1 plus 1 jednako je 2. Ajde, pričaj. 1 plus 1 jednako je 2. 1 plus 1 jednako je 2. Ok? 2 plus 2 jednako je koliko? 4. 2 plus 2 jednako je 4. 2 plus 2 jednako je 4. Sljedeći. 3 plus 3 jednako je 6. 3 plus 3 jednako je 6. 3 plus 3 jednako je 6. Sljedeći. 4 plus 4 jednako je 8. Ups, to je 7. Di ti je još jedna? 8, bravo. 4 plus 4 jednako je 8. 4 plus 4 jednako je 8. Idemo sljedeći. 5 plus 5 jednako je 10. 5 plus 5 jednako je 10. 5 plus 5 jednako je 10. 6 plus 6 jednako je 12. 12 ne možemo na ruke staviti. Nemamo dosta prstiju. Ajde. 6 plus 6 jednako je 12. 6 plus 6 jednako je 12. Idemo dalje. 7 plus 7 jednako je 14. 7 plus 7 jednako je 14. 7 plus 7 jednako je 14. 8 plus 8 jednako je 16. Zašto to radiš? 8 plus 8 jednako je 16. 8 plus 8 jednako je 16. 9 plus 9 jednako je 18. 9 plus 9 jednako je 18. 9 plus 9 jednako je 18. 10 plus 10 jednako je 20. 10 plus 10 jednako je 20. 10 plus 10 jednako je koliko? 20. Bravo, ok, to su nam duplići.